Grad sportova. Tačka 1901. Najstariji klub u zemlji. Sve što je potrebno da budete zadovoljni svojim izgledom, dobit ćete na jednom mestu. I to ne u Sibiru, nego u sibirskom berberinu. Šišanje i brijanje na razne načine po vašoj želji i meri. Brzo i lako. Naš i vaš prijatelj, muški frizerski salon Sibirski berberin. Adresa Huga Badalića 10, telefon 523-556. Zanat je zadovoljstvo kad mogu da nabavim alat. Najkompletniji shopping centar u gradu. Subotički Buvljak. Poštovani gledalci, dobroveče. Verujem da ste se pomalo uželeli fudbala i emisije Penal. Večeras ćemo pokušati da nadoknadimo ovo vreme dok je bila pauza, dok nije bilo bog zna kakvih dešavanja u fudbalu. Danas počinjemo emisiju sa serijom gostiju, a u prvom delu ću vam predstaviti buduće nade Subotice, subotičkog fudbala. Dečake koji su bili najaktivniji u proteklom januarskom mesecu, prvom mesecu 2013. godine. Oni su, verujem da mnogi od vas znaju, učestvovali na dva jaka turnira, prvi u Banja Luci, u Republici Srpskoj, a drugi u Somboru, i kao po navici, po običaju, osvojili prva mesta, doneli priznanja. Evo, tu su i pehari, tu su i medalje, a tu su i najbolji strelac i kapiten tima, kao i njihov trener Dalibor Cetina. Dalibore, dobroveče, dobrodošli u emisiju Penal. Dobroveče, Sa tobom su kapiten tima i najbolji strelac, je tako? Hoćete se, momci, predstaviti? Ja se zovem Strahinja Prole. Kapitan ti. Da. Zovem se Dimitrija Antić i ja sam najbolji strelac. Vama nije ovo prvo učešće u Penalu, je li tako? Ne. Ne. Odlično. Pre nego što nam pričate o turniru, neka to kaže vaš trener Dalibore. Šta je to bilo, kako je to bilo? Pa je, prvo hvala na pozivu. Evo, mi kad smo bili zadnji put ovde kad si nazvao Bole, mi smo obećali, bili smo prvi na Jahori na jednom velikom međunarodnom turniru, obećali smo da ćemo i dalje da budemo još bolji, još vredniji, i evo, desilo se to, znači da smo pozvani na jedan turnir u Banja Luci gde se skupilo najbolje ekipe, osam najboljih ekipa iz regije, iz Bosne, iz Hrvatske, Slovenije i Mađarske. I osam najboljih ekipa, četiri dana. S tim da. Izvini, samo ja bih zamolio režiju da pusti malo kadrove, te imamo iz Banja Luke i neke snimke, onako dok mi pričamo, da to ide kao pokrivanje, nastavi. I pružili smo jedno, za mene, malo iznad od svih očekivanja, lepe utakmice, lepo ponašanje, lepa igra, gde smo napravili jednu gol razliku, mislim da je 30 golova, 6 primljenih i ubedljivo prvo mesto. Na kraju smo bili gosti, pozvani smo da budemo gosti borca iz Banja Luke,
gde smo čak i njih pobedili u nekom prijateljskom meču jednim ubedljivim rezultatom i na kraju finale sa ekipom Pečuja, fudbalski klub Pečuj iz Mađarske, gde je bilo pravo finale i evo, kažu da je šesta godina turnira u Banja Luci, da jedna ekipa ovako da je osvojila ubedljivo prvo mesto i čak moram da naglasim na kraju u finalnoj utakmici gde je puno ljudi iz fudbalskog sveta došlo iz Banja Luke, iz Hrvatske, iz Bosne, poznatih lica, starih fudbalera koje ja naravno poznajem i upoznao sam se tamo još dosta s njih, znam ih preko televizije i medija i koji su došli da vide, čuli su da ima jedna talentovana generacija iz Subotice, koji su došli da vide, čak su jedne bivši igrači borca Banja Luke poveli supruge i tako dalje, jedno lepo druženje i sve pohvale deci naravno koje su iznali sad taj teret i na kraju osvojili ubedljivo prvo mesto, pobedili Pečuj 2:0 i bili šampioni. Antiću, evo i sad gledamo kadrove, ti daješ tole ko golove, ali nekako ta tvoja duga kosa zaista podsjeća na devojčicu, je li to i protivnik tako zamišlja, pa im prolaziš ili si ti baš osjetiš da možeš dati gol? Osjetim, ali oni ne znaju da li su moja devojčica. Znači misliš da to nije razlog? Šalimo se mi s tobom, šalimo se, koliko si golova dao? Dao sam 11 golova u turniru. U Banja Luci, jel? Da. I si ti bio najbolji strelac? Da. I dobio si ovu loptu i kopačku za to, jel tako? Kao najbolji strelac. Koliko si ti kapitenu dao golova? Nijedan. Pa zašto? Ne znam. Ne znaš. Nije te išlo? Da. Dobro je. Da nastavimo, Dalibore. Ova ekipa sada u naletu kreće sa tim u redovnim futbolom ili još će učestvovati na ovom plus 7? Pa mi ne. Znači mi igramo ligu godinu dana stariji. Znači igramo ligu 2002. Znači mi smo već uključeni od leta u tu ligu. Gde smo, gde dečaci se nose ravnopravno sa svojim vršnjacima, mislim godinu dana starijim, mi smo, to je liga, gde se igra turnirski sistem, mi smo već bili dva puta prvi, jednom drugi, tako da se nosimo sa svim ligama i ovu Minimax ligu što igramo, isto igramo paralelno i u svojoj generaciji i u godinu dana starije, tako da u svojoj generaciji smo sve pobedili, a u godinu dana starije imamo dve izgubljene i šest pobjeda, tako da dječaci ravnopravno se nose sa svojim vršnjacima, tu su ubedljivi, a u godinama starijim isto, znači možemo da se nosimo, nekad pobedimo, nekad izgubimo, ali dobro. Kaži mi kako se ove zime snalazite, nema puno snega, ali je prilično hladno, pitam to zbog treninga i Pa imamo mi treninge u ovim balonima, i imamo sa trenerom Spartak Zlatibora Zoran Ivanovićem, tako da rade deca i što se tiče, da, radimo, znači i tehničke stvari, i kondicionalne stvari, i koordinaciju, tako da rade. Znači, mi zbog ovog turnira u Banja Luci nismo pravili pauzu uopšte, znači radili smo samo za novu godinu, ove božićne praznike smo imali 2-3 dana, inače smo radili bez prestanka, tako da su nam se poklopilo i u Banja Luci 6 utakmica i jedna prijateljska i sad u Somboru 6 utakmica, tako da su dečaci odigrali za jednu nedelju, 8-9 dana su odigrali 13 baš kvalitetnih utakmica i svaka čast. Dobro, oni za 7-8 godina mogu da budu profesionalci, znači imat će te navike što se obaveza tiče, jel tako, Pa ja, da, ja samo bi jednu stvar da ih pohvalim, sve ovo lepo, oni su dečaci koji sada 10 godina pune, lepo pehari, lepo ali mi smo u avgustu mesecu, kažem, kada su njihovi vršnjaci bili da li na moru, da li na igranju, da li na bazenima i tako dalje, mi smo imali 23 obaveze, znači 23 obaveze u toku meseca, s tim što smo odigrali, znači od tih 23 obaveze imali smo, znači 6 utakmica ukupno, ja mislim negde 24-5 trenera i utakmica zajedno, mislim da nije slučajno da su ovi pekari ovde, tako da puno oni dečaci, oni su još u nekim manjim uzrastima, ali puno imaju odricanja i puno obaveza, i mislim da im se na najlepši način vratilo. Pitaću i njih, a naravno i tebe,
Kako ispunjavaju obaveze prema školi, jel to je prvo? To je prvo, naravno, tako da, ovaj... Da li ih klub kontroliše ili su oni dovoljno dobri da ne mora? Trener njih uvek kontroliše, ali ovaj, ja mislim da su oni dečaci na svim poljima, dečaci za prvo škola pa sve ostalo, ali ovaj, odlični zajci skroz, tako da mislim da su primer, ovaj, primer i što se tiče ponašanja, i što se tiče škole, i što se tiče sporta i futbola, jedna lepa generacija, znači ja kažem to uvek da će biti sigurno ovaj, lepa ova budućnost u kluba Spartak Zlatibor Roda. Prole, ti si kapiten, to znači da imaš neku odgovornost u timu. Kaži mi kakav si ja, kakav si drugar u školi. Pa, dobar sam ja, dobar sam drugar u školi. U koju školu ideš? Jovan Mikić. Jovan Mikić. Koji si razred? Treći. Treći razred. Antiću, ti? Ja idem u školu Ivan Goran Kovačić. Dobar sam drug i odličan đak. Znači, na svim poljima si među vodećim. Da. Pa, odlično. Reci nam, Dalibore, za kraj, kakvi su planovi do, eto ima ta mini maxi liga, kada će biti ovaj završnica tog područnog takmičenja, ali tako, to je da. Prvenstvo područja, ali tako? Pa da, ovo je na nivou regije, posle se ide prvak ide na nivo Vojvodine i prvak ide na nivo Srbije, znači to je mini maxi liga na nivou Srbije. Ovaj, a što se tiče dalje planova, pa posle svega ovoga stvarno su dečaci dobili jako mnogo poziva, znači na turnire, da budu gosti, koliko bude u našoj mogućnosti ovaj, da ispratimo sve to, mi ćemo se odazvati. Ja kažem, stvarno su nas zvali, Fudbalski klub Rijeka i Pečuj i ovaj Maribor ovaj, su nas zvali da budemo njihovi gosti, da dečaci znači, budu njihovi gosti, znači samo da se pojavimo, da druženje kao nekada, ovaj, da, i da i mi njima uzvratimo istom merom. I Fudbalski klub Debrecin isto, ovaj, na veliki turnir su nazvali u augustu mesecu, tako da što budemo mogli, ja bih voleo da ih vide, ovaj, čuli su za njih, e sad da ih vide, ja se nadam da ćemo ovaj, uspeti bar na jedno, dva ili tri turnira otići, tako da... I vratiti se ovako sa medaljama i peharima. Pa, nadamo se. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju, nadam se da ćemo vrlo brzo imati još povoda da vas vidimo, da čujemo dešavanja u fudbalskom klubu Spartak Zlatibor Voda, posebno sa ovom generacijom 2003. jer malo kasnije ćemo, kada budemo razgovarali o prvom timu Spartak Zlatibor Voda, pomenuti i njih, jer oni bi za ponekim predviđanjima za 7-8 godina trebali da budu i okosnica subotičkog fudbala. A dok se mi, odnosno dok zamenimo goste, dok dođu sledeći gosti koji će vam se predstaviti za par minuta, predlažem da pustimo prilog. Mi smo danas bili na prozivki fudbalskog kluba Palić. Tamo smo zatekli trenera Spartak Zlatibor Vode, Pecu Kočubića. Spartak, kao što znate, u četvrtak putuje na drugi dan priprema u Budvu, pa smo iskoristili priliku da sa njim porazgovaramo. Pa da vidimo prilog. Petar Peca Kurčević, trener koji je dočekan u Subotici sa dosta skepticizma posle, sećate se, onog ekspresnog odlaska Džimija Marića, postigao je neverovatne uspehe sa Spartak Zlatibor Vodom. To, Peco, kada rezultati, bodovi i tabele govore. Međutim, ono što nije dovoljno doprlo do javnosti je tvoje poverenje i rad sa igračima koji nisu dovoljno iskusni i koji tek treba da postanu nosioci igre. Sada se Spartak ponosi svojom mladošću, mislim isto tako kao i sa rezultatima koje su ostvarene od 5. kola pa do 15.
Pa svakako, prva činjenica koja govori tome u prilog je da samo u prvom timu Spartaka ima puno mladih igrača, počeo od naših mladih reprezentativaca Aleksića i Despotovića, pa zatim preko Kovačevića, Šarca, znači Antonića, Farkaša koji je debitovao, Vojvodića koji je vrlo blizu. Znači jedan more i jedan velik broj mladih igrača iz Spartaka u suštini ima relativno mladu ekipu, tako da ti rezultati dobijaju još više na značaju. S druge strane, sigurno da imamo i puno dece koja su vrlo blizu nekom povratku ili dolasku Sparta koja igraju u našoj filijali na Paliću i s kojima mi posvećujemo puno pažnje, pa evo tako i sada je, znači od prvog dana priprema sa nama pet igrača koji su igrali treću ligu i nadamo se da će uz to, u stvari jedan je već vraćen, to je Meze, jel tako da se nadamo da ćemo u skoroj budućnosti imati još više mladih i još više Spartakove dece u prvom timu. Evo danas smo tu na prozivci Palića, filijale Spartak Zlatibor Vode, a čini mi se da je veliki podstrek što si ti prisutan ovom prvom treningu, jer vidimo ovde desetak omladinaca koji su priključeni ovom srpskoligašu. Pa jeste, Spartak je i napravio to, zato Palić, za školu, za mlade igrače, za pripremu da jednog dana ponesu i dres prvotimaca. Vidimo tu znači decu iz omladinaca koje je vreme da se polako uključuju u seniore, znači sigurno da ovog momenta ne mogu svi da odgovore zahtevima takmičenja Jelen Super lige i ovo je neki prirodan postupak. Uz to sigurno da ćemo budno pratiti sve njihove utakmice kao što smo i jesenas, da će većina njih biti već u toku takmičenja priključena bilo to kroz treninge neke sa prvotimcima ili kroz neke prijateljske utakmice, da bi već se polako uveravali u njihove kvalitete, a i da se oni navikavaju na zahteve i tako ozbiljnog takmičenja kao što je Jelen Super liga i normalno da od starijih pravih majstora i iskusnih igrača što pre pokupe sve ono što je dobro kako bi što pre sazreli. Za par dana polazite u Budvu na ono fino brušenje što se kaže, gde ćete odigrati 5-6 kontrolnih utakmica, kakav je plan? Odlazimo, znači 31. za Budvu, ostajemo dve nedelje, imamo dogovorenih šest utakmica sa crnogorskim superligašima, znači vodimo 23 igrača i 3 golmana i normalno da ćemo pokušati kroz utakmice da tražimo pravu formu i za ono što nas čeka u prvenstvu. Sigurno je da imamo velike ambicije, da to pre svega mislim na igru, znači želja nam je ako možemo da našu igru još malo unapredimo i da budemo još bolji nego što smo bili jesenas, ali normalno vidjet ćemo kako će to sve izaći dok se završi prelazni rok, da vidimo konačno neki spisak igrača i da onda kažem kroz jedan dobar rad, kroz jednu dobru atmosferu koju imamo, zahvaljujući svemu onom što smo uradili, pokušamo da maksimalno spremni uđemo u prvenstvo. Hvala i sretan put. Hvala i vama. Evo smo ponovo u studiju, poštovani gledalci. Vreme je da se pređe na razgovor o prvim timovima Spartak Zlatibor Vode, Palića i Bačke. Večeras imamo najkompetentnije sagovornike iz ova tri kluba. Malo pre smo videli Pecu Kurčubića na prozivci Palića, dakle i Palić je krenuo u pripreme za nastavak prvenstva, tako da mi sa određenim željama i ambicijama koje se podudaraju ovoga puta i sa ovim klubovima gledamo na nastavak prvenstva. Sa nama su večeras u penalu sportski direktor fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Voda, Miodrag Morača. Moki, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče. Ja ću ne po rangu, nego po starini najavio bih Dragija Bogića, trenera fudbalskog kluba Bačka, čoveka koji je došao pre par dana, započeo sa radom i zaista ima lep, ali i težak zadatak. Dragi, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče. I jednu još uvek za nas nadu trenersku iz Subotice, prvi čovek Palića, Ilija Dobrić. Ilija, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao.
kažem nadu, jer ovaj, mi svi jedva čekamo da ti položiš tu profi licencu. Gde je tu zapelo, šta je tu problem? Da zavisi od mene, znam, već bi bila moja pro licenca, međutim ne zavisi od mene, tako da moram da čekam da se namesti neki. No dobro, dok to ne dođe na red, da mi porazgovaramo o svemu ovome. Ajde, kad smo započeli, danas je bilo lepo na gradskom stadionu, puno mladih igrača i pun teren fudbalera Palića. Pa dobro, meni, ja moram da kažem, meni je srce zaigralo kad sam došao na stadion. Doduše, bio sam malo na pripremama sa prvotinicima Spartaka, međutim, ipak je ova ekipa koju ja vodim, zaželio sam se tih momaka, ne znam da li su oni zaželili mene. Vidjet ćemo, uglavnom, Štimung je bio dobar, odezvali su uglavnom svi igrači. Eto, odmah na startu da kažem da mi je drago što se, eto, opravdali smo to, tu svrhu postojanja ovoga fudbalskog kluba Palić, već posle jedne polusezone, eto, vraćen jedan igrač iz Palića u Spartak, Meza je potpisao četvrogodišnji ugovor, još pet igrača sa Palića trenira s prvim timom, verovatno će ići sa njima i na pripreme u Budvu, tako da ja sam jako zadovoljan zbog toga, a do leta se nadam da će još koji igrač preći u Spartak i igrati tamo sa uspehom. Tako je, Moki, pun pogodak je bio što je prozivka Palića bila na gradskom stadionu i nas novinara je bilo puno i vi ste prisustvovali, Peco, mnogi subotički ljubitelji fudbala su imali priliku da vide mlade igrače, mnoge naravno nisu ni znali ko je ko, ali onaj ko treba znao, je li tako? Tako je. Ja ću se vratiti malo na Ilin komentar, igrači napreduju, vidjet ćemo da li i trener napreduje. Da. I da se vratim samo na Ilinu profi licencu, kad je poslednji put Ilija konkurisao, onda je bila jedna onako zamerka, sve ostalo bilo u redu, kao nije radio sa seniorima. Evo, Ilija radi sa seniorima, pa se nadam da će se prilikom sledećeg upisa ispuniti i taj uslov. Pa, ja ću vrlo kratko i vrlo, vrlo jasno ono što smo zamislili sa fudbalskim klubom Palić i sa našim učešćem u struci i u igračima iz mlađih kategorija, igračima talentovani Subotice, evo polako se ostvaruje. Naravno da je iza nas samo 6 meseci i efekat ovoga će se pokazati u nekom malo dužem periodu. Kad to kažem, onda pre svega mislim da prođe bar ta prva takmičarska sezona u kojoj su ipak ti dečaci gotovo 80% tima se formiralo od momaka koji su igrali sa mlađim kategorijama. Znači, po prvi put se susrećio sa seniorskim takmičarskim uzrastom i evo, moramo priznati da je sasvim dobar početak. Dragi, Bačka velika, kako da kažem, zdrava celina, fudbalski klub sa pedigreom, ali nekako su im unazad 3-4 godine, pa možda i više, rezultati izmicali. Sa mnogo nade, sa mnogo poverenja su angažovali tebe, jednog čoveka za koga svi tvrde da može Bačkoj da da ono što nedostaje. Šta kažu ovi prvi treninzi, sada si već jedan deo igračkog kadra sagledao, kako ti je mišljenje sada u poređenju sa onim od pre 10 dana? Pa sigurno da je pozitivno što je ostao kostur ekipe, znači tih jedno 10-12 igrača koji su igrali u prethodnom periodu su ostali u klubu i taj kostur ima potencijal fudbalski, znači pre svega u ovom tehničkom aspektu. Objektivno, posle ovog uvodnog dela prošle nedelje rada, oseti se taj fizički aspekt, da li zbog pauze, da li zbog prethodnog rada, ali oseti se da imaju problema u prihvatanju nekih malo većih ili viših obaveza koje iziskuje cilj koji je postavljen pred nas. Znači, bez ozbiljno kvalitetnog rada, pogotovo u ovom delu pripremnom, gde je osnov baza, bez te baze nema ni nadogradnje, a posle se nadovezuju i ostali problemi ako se ta baza ne odradi kvalitetno. I mislim da smo na dobrom putu, pre svega što imamo dosta vremena, znači na vreme smo krenuli, i što imamo kvalitetne uslove za rad, i što
i što možemo da radimo dva puta dnevno, znači da igrači imaju sve maksimalne uslove da se taj pripremni period odradi. Za sad nas i vreme da kucnemo služi odlično, tako da svi su uslovi ili preduslovi koji su potrebni za to tu. Jedino ostaje na nama, još objektivno treba da doselektiramo ekipu, ovo što smo zamislili, još nismo skroz realizovali, tako da u ovoj nedelji uz pomoć i Spartaka ćemo, verujem, zaokružiti taj igrački pogon i kroz ovih mjesec i po dana, dva koliko ima, i kroz tih 10-12 prijateljskih utakmica uspjeti da formiramo jednu respektabilnu ekipu koja treba da ostvari ono što je zacrtano, to je prvo mjesto. Reci mi ovako pitanje za tebe i za Iliju. Koliko je problem što je prelazni rok duži, eto, zaista još uvek se ne zna ekipa sa kojom će se nastupati kada su pripreme u pitanju, bit će trening, utakmica, da li to mnogo remeti vaš plan, vaš način rada? Pa ja mislim da je problem. Problem je predstavljen zbog samih igrača koji objektivno u tom periodu su nedefinisani i objektivno ne mogu da prepoznaju šta bi hteli u suštini da urade i da mislim da oni gube taj preko potreban period za kvalitetno treniranje. No međutim, nama je olakšavajuća okolnost ili isto zato što počinjemo 16. marta. Da počinje prvenstvo 2. ili 9. marta, to bi bio problem. Ovako još imamo prostora da to nadoknadimo. Ilija? Dobro, ja se u suštini slažem sa kolegom Bogićem, međutim, Palić je u jednoj drugoj situaciji, to su uglavnom igrači koji su duže vremena na okupu. Ja eventualno ću imati možda dve do tri izmene neke, tako da tim momci će se uvijek uklopiti. Jedan od njih je bio danas na treningu, dosta dobro izgleda, tako da imam u svakom slučaju manji problem u odnosu na FK Bačku. Da, imao si Brankovića i Kalčića na probi, na njih si mislio sad, jeli? A mislim da će se Branković pojaviti u toku sutrašnjeg dana, a Kalčić je bio danas na treningu. Da. Morača, evo videli smo 24 fudbalera je bilo danas na treningu, na toj takozvanoj prozivci. Od toga je bilo 10 omladinaca Spartak Zlatibor Vode. To su fudbaleri koji još nije definisano, hoće u Palić, hoće u Bačku, neki od njih mogu da igraju za omladinu. Onako, lepo je čuti da se posle toliko, neću da kažem ružnih reči, ali toliko kritika na račun rada u mlađim kategorijama ipak napravila jedna dobra selekcija. Pa, ja moram da kažem da prvo u vezi kritika. Naravno, onaj ko radi, taj greši, a onaj ko kritikuje, treba da ima i legitimitet da kritikuje. Znači, naravno, kritika ponekad i dobro dođe, ako je izrečena od ljudi koji primete u čemu je problem i ako posle te kritike može da se napravi pomak na bolje. Verovatno da su i neke, neću ja to da kažem kritike, nego neki saveti ili kritički pristupi dobro došli i to nije sporno. U omladinskom uzrastu, mi stalno kažemo omladinsko, mlađe kategorije, da, to je jedna vrsta fudbala. A druga vrsta fudbala, drugi moment fudbala je onog momenta kad počnete da igrate sa seniorima. I kad se to dogodi, ne možete sa sigurnošću pretpostaviti šta neko nosi, jer to nije samo pitanje kvaliteta, brzine, snage, to je pitanje glave. Vi kad igrate u mlađim kategorijama, vi uvek igrate sa igračima vašeg godišta i uvek ste isti sa njima. Da li ste bolji ili niste, ali nemate neku vrstu respekta, jer je to prosto vaša generacija. Onog momenta kad vi kao omladinac, ili omladinac u izlaznom godištu, ili omladinac u prvoj godini igranja, počnete da trenirate, da igrate sa seniorima, to je pitanje kako će se neko adaptirati, to je pitanje glave. Tako da, ovo što i danas desetak omladinaca počinje sa Palićem,
I ono što su u junu počeli je prvo da ih stavimo u drugačije okolnosti i da oni nama pomognu i da mi procenimo za gde su. Jednostavno, nije to baš tako lako da vi gledate nekog u mladincima godinu dana, igra u takvoj ligi kakva je, prosečno kvaliteta, kvalitetna Liga Vojvodine ima 3-4 ozbiljne utakmice. Ono ostalo ne bi se moglo reći da je ozbiljno. I u takvom nekom takmičenju objektivno je teško proceniti šta neko može u trećoj ligi koja je sasvim drugačija, ako ne stavite to dete u tu okolnost. Znači, danas je počelo, ostaće tu dečaci 10-15 dana, bit će tu iznenađenja, za neke smo mislili letos da možda i ne mogu da igraju odma, igraju bolje nego neki za koje smo mislili da će da igraju mnogo bolje. Tako da nama će to pomoći da u desetak dana vidimo ko od tih dečaka može da igra, to je ozbiljna liga, znači ko može da igra ili je blizu da igra na Paliću, ko može da igra u Bačkoj, oni koji to ne mogu ovog momenta, nije nikakav problem, nastavit će da igraju u mladincima, moći će da igraju za 6 meseci, vreme radi za njih i ne znači da ako neko ne može danas, da neće moći sutra. Ja bi onako, pre nego što te, dragi, pitam, pročitao ovih desetak imena, čisto zbog vas, poštovani gledalci, da ih upamtite. U mladinci su Kuntić, Masalušić, Dimitrić, Matić, Ivanović, Đuranović, Ninković, Petković, Štrbac. Dragi, to je desetak omladinaca, ovo tebe pitam, jer znaju naši gledalci da si ti bio u jednom klubu koji je bio rasadnik izuzetno talentovanih i dobrih fudbalera u Apatinu, da si bio deo najlepše priče mladosti iz Apatina. Šta od ovih momaka očekivati? Neko očekuje da oni sa 17 godina kažu ili sam fudbaler ili nisam. Ja lično mislim da oni imaju jedan period 6-7 godina pred sobom kada će se neko pokazati ranije, neko kasnije, hoće li biti fudbaler. Šta kaže struka po tom pitanju? Pa dosadašnja sva iskustva su pokazala da upravo ovo što sad Spartak radi, to smo i mi u mladosti radili, znači gde smo imali filijale, gde smo slali te igrače koji su izlazno godište iz omladinaca ili još imaju pravo da igraju za omladince, da idu da igraju utakmice u seniorskoj konkurenciji u ozbiljnim klubovima. Znači mi smo to slali Big Bull, Bačinci tada, Radnički Sombor, Palić, Odžaci, Crvenka u to vreme. I jer je iskustvo pokazalo da se najviše igrača izgubi u tom periodu kada izađu iz omladinaca do 21. godine, ko tu ne opstane, taj se izgubi sa neke mape, bez obzira, ovo što je Moki rekao, bez obzira koliko je talentovan. Ako nema kvalitetne utakmice i u seniorskoj konkurenciji, on objektivno ne može da se dokaže. A i praksa je pokazala da ima dece koja su ranije sazrevajuća, ima dece koja sporije sazrevajuća i koji kasnije nadođu na ono što treba i jasnih statističkih pokazatelja u fudbalu nema. I ne može se reći ovaj će igrač biti sigurno. Nema crno i belo. Ne, teško. To bi onda radili veliki klubovi koji imaju puno para i koji mogu da i selektiraju najtalentovaniju decu ne samo u svojoj zemlji nego na svetu, no međutim vidite sami da se potrefe generacije Ajaksa pre 20 godina, sad je to Barcelona i s vremena na vreme se potrefe generacije, znači oni bi to radili u kontinuitetu da je to lako raditi. To je veoma teško raditi, to je dugotrajan proces. Spartak je ušao u jednu ozbiljnu priču, znači jednog dugotrajnog procesa. Mi smo isto to radili 10-12 godina i tek posle 10 godina smo počeli da ubiramo plodove takvog rada. I tu se mora biti strpljiv, to je osnov svega i vreme radi za taj projekat. A projekat će biti isplativ ako svake godine Spartak uspe da uključi dvoje do troje dece u konkurenciju za prvi tim. I to će biti isplati projekat, a to već sad pokazuje da je na dobrom putu. Ilija, čini mi se da je tim Palića jesenas sastavljen pretežno od tih igrača iz Spartak Zlatibor Vode, mlađih igrača, pokazao jednu dozu kvaliteta za taj rang takmičenja, za Srpsku ligu, koji je dobrim iznad proseka.
Međutim, da imaju ono što nije normalno, da imaju iskustvo sa svojih 17-18 godina, to bi rezultati pokazali. U suštini, hoću da kažem da vi niste ni na jednoj utakmici na Paliću, na strani, ne znam, nisam gledao, bili nadigrani, zasluženo izgubili. Uvek je bio to nedostatak, nije se osetilo kada se prikoči, kada se doda gas. Dakle, jedno neiskustvo koje ne možeš ni ti sa klupe da utičeš previše da to promeniš. Pa upravo tako. Mi na početku kad se krenulo ovaj projekat, niko od nas nije znao kako će to izgledati, koliko ti momci mogu, pošto kao što i svojim Maratića rekao na početku, oni dolaze iz nekog dečijeg futbala, koji je totalno drugačiji u odnosu na seniorski futbal. Međutim, već tokom priprema i ovih prvih utakmica koje smo odigrali, prijateljskih, vidio se da je to mnogo ozbiljnija priča nego što sam ja pretpostavljao. I ti momci su jako dobro primili taj teret i taj ritam rada. I mi smo imali jako dobre rezultate u pripremnom periodu. Ja mislim od nekih, koliko smo odigrali, 12-13 utakmica, da smo jedno izgubili samo od Zvezde iz Gradačica, ostalo smo sve dobili. Igrali smo sa ekipama koje su rang ispod nas ili našeg ranga. I ovi momci koji su, eto, da spomenem, Jondić i Ljubenović, koji su 95. godište, u početku sam ja, naravno da stalno razgovaramo o njima, jer smo svi u toj priči, na istom zadatku, idemo ka istom cilju, pa moramo da sarađujemo, naravno, i eto, da ne opteretimo previše tu decu, da ne igraju, da im ne damo previše tereta na leđa, mali Jondić i Ljubenović, pa ćemo im podeliti po jedno poluvreme. Međutim, kako posle 2-3 kola oni su pokazali već da oni ozbiljno nose tu priču i ne da samo mogu da se nose, nego da u nekim utakmicama dominiraju i da mi donose taj kvalitet što se tiče trke i što se tiče kvaliteta igre. Ja bih, nadam se da mi nećete zameriti, posebno porazgovarao malo o dva imena, dva igrača koje su kao dečaci bili vanserijski talenti. Čini mi se da se obojica vraćaju na prave staze. To je Đorđe Antonić, fudbaler koji je iz Palića priključen Spartak Zlatibor Vodi, i Nenad Puhalak koji je u Bačkoj, momak koji je imao pauzu, čini mi se, od godinu dana i koji je to poslednjim igrama u Bačkoj jesenas je skrenuo pažnju na sebe. Ilija, znaš obojicu igrača, misliš li ti da će oni uspeti iskoristiti šansu? Pa ne, razgovarao sam dosta sa Antonićem, on imao jedan period za sebe gde nije igrao, on je promenao 3-4 kluba, gde god je bio nije igrao i dobili smo jedan ozbiljan razgovor. I onda smo pokušali da ga navedemo, da li on misli da su treneri ti koji ne vide u njemu kvalitet ili neki problem u njemu. Ne mogu se da nigde. I posle toga promenio je način rada, promenio je odnos prema treningu, postao je mnogo, mnogo ozbiljniji, počeo da vuče mlađe igrače za sobom i mogu reći da je zadnja 3-4 kola odigrao fantastično. A iz treninga u trening je trenirao sve bolje i bolje i to je rezultiralo ovim boljim igrama u... I evo ga sada na pripremama u Spartak. Isto tako, odigrao je utakmicu u Debrecinu, razgovarao sam sa šefom stručnog štaba i on kaže da je jako zadovoljan njegovim učinkom tamo. Da, on ima predispozicije, brže i silovit udarac. On ima sve predispozicije, ali imao je problem sa načinom razmišljanja. Sličan problem, ja verujem da i Marinci mu daju bezrezernu podršku i kao i svi mi voleli bi da se Nenad vrati na velika vrata u subotički fudbal. Možeš li nam, dragi, reći nešto o ovih par dana, kako ti se čini? Pa ja volim te izazove, volim takve tipove igrača i takvu psihu, imao sam ih dosta u svojoj karijeri i kao saigrače u ekipi i kao igrače dok sam bio ili sportski direktor ili trener, te da kažem uslovno nadprosečno talentovane igrače, on spada sigurno u grupu tih i volim da se bavim sa njima zato što posjeduju to što jednostavno ne može niko nikom da da, niti da mu pospeši to, on to ima u sebi, počev od smisla za igru, pa do tog fizičkog aspekta, da ima predispozicije fenomenalne. On je sigurno ima neke svoje unutrašnje probleme koji,
koje ja mogu da razumem i razumem sigurno, jer svi smo imali neke probleme nekad u životu, a i sa njim se treba baviti, puno pričati. Osnovno je ono što mene raduje u Bačkoj ubacio i tog malog Uberinića, koji je isto tako jako talentovan. Tako je, ali je mlađi. Da, ali je isto tako jako talentovan. Obradovalo me to što oni nemaju otpor sad prema radu. Znači, ako to uspeju da izdrže pre svega do kraja ovog pripremnog perioda, znači da prihvate rad, sve ovo drugo će biti puno lakše odraditi, i mislim da ako istrpe kontinuitet u radu i da pokažu to što objektivno imaju, da će tu sigurno imati veliku korist i Spartak, jer oni su potencijal i sigurno za Spartak, a možda čak i za nešto više, ali o tom potom. Samo je sad vrlo bitno vratiti ih na pravi kolosek, ovo što Ilija kaže, znači taj psihički aspekt je bio kod njih problem, oni su se imali otpor prema nečemu koji su manifestovali kroz to tako kao što su ga manifestovali, i sa njima treba objektivno puno razgovarati da bi oni shvatili šta objektivno mogu. Ali, imam komentar na Ilinu, priču i na Dragu. Prvo, da Iliju ispravi, Palić igrao i protiv prvoligaša, superligaša i Spartaka je pobedio 3-0. Znači, ne znam da li to Ilija nije smeo da kaže ili... Nije želeo da kaže. Da, evo, ja se zahvaljujem što nije želeo da kaže, da, ali ja hoću da kažem, da. To je jedno. Drugo, kad je Đorđe Antonić u pitanju, glavni krivac što je on na priprema Spartaka je upravo Ilija, koji je 5 kola pre kraja, 6, skrenuo pažnju i meni, verovatno u kontekstu ovoga što je rekao da je pričao sa njim, da je Đorđe počeo da radi fudbal, a Đorđe se do pre izvesnog vremena fudbala sigra. I to je to što se dogodilo Đorđu. Naravno, to je sada samo prva neka stepenica. I druga stvar, kad je Đorđe Antonić u pitanju, on je zadnje 2-3 godine pokušavao da preskakajući stepenice napravi nešto. Nije imao strpljenja da ide nekom postepenom opciju. Ali evo, nešto se dogodilo, ja sam poslednjih par utakmica Palića gledao, Đorđe je počeo se troši da radi i evo, nagrada je usledila. A moram da se vratim i na Nenada Puhalaka, jednostavno, znači, pored toga što bi iskreno subotičkom fudbalu Spartaku trebalo da se dobro dogodi, da se Bačka domogne trećeg ranga takmičenja i Srpske lige Vojvodine, posebno bi nas stvarno radovalo da Nenad počne da shvata fudbal profesionalno, da bar izjednači onaj talenat koji ima u sebi sa profesionalnim odnosom, i time dođe u situaciju da bar deo toga što je njegov otac Antal uradio za subotički fudbal, da deo toga i on napravi. U svojoj priči. Naravno, u svojoj priči i u svom gradu i u svom Spartaku. I ja moram da kažem da je Dragi Bogić, od kada je ušao u Spartak, najviše se bavi da mene upozorava da Nenad počinje po njemu da shvataš da je problem u Nenadovom pristupu, a ne u nečem drugom. Ako to se dogodi, nikad nije kasno. Ja bi tebe samo ispravio, Dragi je u Bačkoj, nije u Spartaku. Ali priča. Priča, naravno. Naravno, to je jedna druga priča o kojoj bih voleo sada i da razgovaramo. Evo, ti si nekako najzgodnija meta svima nama, meni pogotovo, kada su kritike u pitanju. Kada nešto nije dobro, tu je Morača, kada je dobro, njemu je lako, ili je slučajno, ali sve u svemu, Moki, teško je sa ovom decom nekom reći ti treba da probaš tu, ti treba da probaš ovde, ti si ovakav, ti si onakav. Hoću da kažem, trener radi jedan deo posla koji je odgovoran i naravno gde su treneri zaslužni, ali onako manje primetan, ali ne manje važan je posao i sportskog direktora, koji treba i da oseti i da vidi
talenat i da ga usmerava. Pa dobro, ja ću krenuti od te prve rečenice, teško je reći. Naravno da je teško reći nešto što se nekome ne sviđa. To je teško, svi mi više volimo da čujemo nešto što se nama sviđa. Iz tog razloga je jako bitno da vi kažete nekome ono što vi mislite i što procenjujete da je najbolje i za dete i za naravno klub. Jer mi ne bi ni došli u situaciju da pričamo ako ne postoji obostrani interes. Da neko bude igrač, a da to što je neko igrač profitira klub. Znači to je obostrani interes. Ako u tom obostranom interesu, znači jedna od strana ne prepoznaje to, onda je dalja saradnja iluzorna. Ovde je osnovno, znači osnovno pitanje je da li je lako postati igrač. Nije lako postati igrač. Da li je period neki postajanje igrača propisana kategorija, nije propisana kategorija. Neko postane igrač za duže, neko za kraće vreme. I treća stvar, da nekada i u tom možda momentu kada neko zaslužuje šansu i treba da mu se nacrta. Znači ovog momenta Spartak može da ima možda i u potencijalu i ne znam kakvog golmana, ali Aleksa je pravi i Aleksa brani. Znači, nekada treba i da vam se dogodi nešto. U nekom momentu, jednostavno, na nekim mestima u timu se otvori situacija da neko igra, a u nekom momentu, konkretno, i Mezej, ovog momenta se i otvara, i Mezej igra u kontinuitetu, sigurno da tome doprinosi igranje u Somboru, sigurno doprinosi igranje na Paliću, ali se ovog momenta i otvara neka pozicija na mestima na kojima Meske može da odigra dobro. Pitanje je da je Dragan Šarac u formi u kojoj je bio i da je 5 godina mlađi, verovatno i pored kvalitete. Da. Prema tome, nije to baš... I poslednje je ono što, naravno da u ovom poslu ne možete biti bezgrešni. Znači, postoje procene i trenera i sportskih direktora i te procene su jednostavno nemoguće da budu u nekom procentu 100% tačno. Ja sam naravno puno stvari naučio u svom bavljenju fudbala sam od sebe, grešeći. Znači, nešto sam mislio da će se dogoditi, nije se dogoditi. Znači, puno puta se naravno i pogreši. Bitno je da imate dobru nameru, bitno je da imate dobar tim ljudi i bitno je da ne mislite da samo vi to znate i da samo ste vi taj koji to opredeljuje. Naravno da se ovde polako u Subotici po meni slaže jedna fudbalska onako priča. Timska priča. Daleko od toga da očekujem da će svi naši potezi biti bezgrešni, daleko od toga da bežimo odgovornosti kad pogrešim ili pogrešimo, ali isto tako sam svestan da neke stvari su i pitanje nekog momenta, pitanja trenutka i tako. Tako da, jednostavno, ja verujem u ovaj projekat, ja verujem da smo svake, što bi rekao Slavko Štimac u filmu, da svakog momenta, u svakom pogledu sve više napredujemo. Ja sam u to siguran. Naravno da postoji neke prateće stvari koje su nekada se slože, nekada se ne slože, poče od infrastrukture. Evo, mi možemo da pričamo o svemu, ali dođe vreme kad nemate gde da trenirate. Imate 9 selekcija, imamo mnogo dece, imamo ono i imamo jedan pristojan teren. Kako to da uklopimo u vremenskom intervalu kad je od 8 do pola 4 dan i kad treba da idu deci u školu i tako. Znači, ima tu i objektivnih problema, ali sve u svemu mislim da je to sve bolje i bolje. U suštini tako je, čini mi se da najza se slažete sa mnom, da je najvažniji kritičar publika, na njihov odziv Spartak Zlatibor Voda ne može da se žali u poslednje vreme, ne može ni Pavlić Ilija, iznenađeni smo bili brojem gledalaca na vašim utak, prijatno iznenađeni, čini mi se da će i sa ovom možda malom, ali vrlo bitnom promenom u Bačkoj od proleća doći i tu do pomeranja i onda može i da nastane ova priča o kojoj Moki govori da je primetio da je započeta. Dragi,
Bačka u sredu igra prvu kontrolnu utakmicu. Da, da počinjemo sa tim kontrolnim utakmicama, mislim da smo ih 11 ili 12 zakazali. Počinjemo sa Prigljivicom u sredu u 2 sata, da krenemo malo da realizujemo i ovaj, osim fizičkog aspekta i taj tehničko-taktički, da vidimo šta nam tu stvara probleme i da identifikujemo te probleme i da ih polako rešavamo kroz trenažni proces i da ukomponujemo ekipu. Nadamo se da će, kažem, što bi bilo vrlo značajno, da u toku ove nedelje formiramo taj igrački pogon i da onda možemo da kroz taj duži vremenski period uigravamo i radimo one stvari koje ćemo morati da radimo u toku prvenstva, a to je pre svega da imamo kvalitetan posed lopte, da kroz kreiranje poseda lopte, stvaranje šansi i postizanje golova pobeđujemo, jer bez golova nema pobeda, a bez pobeda nema prvog mesta, tako da nama je jasno stavljeno do znanja šta moramo raditi. Jeste da je to najteže u fudbalu bez obzira na rang takmičenja, jeste da Bačka unazad 3-4 godine nije uspjela da ostvari taj rezultat, ali nama jednostavno se u svu ovu organizaciju kluba kao Bačke, koja sigurno zaslužuje ne samo viši rang takmičenja, nego klub koji je sređen, stabilan, koji je ispoštovao sve obaveze prema igračima, gde funkcioniše sve na jednom visokom nivou profesionalnom, gde ljudi apsolutno se ne mešaju u ovaj deo struke, što je vrlo značajno, da ne stvaraju dodatni pritisak igračima, i to je nešto što ja svakodnevno igračima stavljam do znanja, da moraju to da cene i da poštuju i da se podrede ova 4 meseca unapred tim obavezama da bi ostvarili taj zacrtani cilj, jer jednostavno bez toga ne može ni da se ostvari. Bačka nema tih poteškoća što se terena tiče, je li tako? 3 terena za vas su dovoljna. Pa kao što sam rekao, sve je na jednom visokom nivou, znači i infrastruktura i sama organizacija unutar kluba i ljudi koji funkcionišu i bitišu vrlo brzo rešavaju sve te probleme koji se rešavaju od smeštaja, od ishrane, od opreme, znači sve je to na jednom visokom nivou, infrastruktura, 2 terena pomoćna, znači da možemo da svakodnevno sprovodimo ono što zacrtamo, i za sad da kažem služi nas vreme, što je vrlo značajno da možemo da izađemo na teren i da radimo i sa loptom i taj, kažem, tehničko-taktički deo. Moram da vas pitam nešto danas na prozivki Palića, i čuli smo Pecu Kurčubića, a i gospodin Morača mi je dao izjavu koju nismo u emisiji emitovali, jer je kratka emisija, pa ovaj... Moki, spominjao si saradnju sa Bačkom, Peca spominje saradnju sa Bačkom. U čemu će se ta saradnja ogledati? Da li je to nešto poput Palića? Dobro, ne može 2 filijale, to je svima jasno. Ali da li je to trenerski neki dolaskom Dragije Bogića? Da li su to igrači? Pa za sad smo mi samo dobri navijači Bačke i želimo da Bačka promeni rang takmičenja. Naravno da ćemo sad pokušati, mi još uvek nemamo takav fond igrača iz mlađih kategorija i uopšte da možemo i u tom delu nešto kapitalnije, ali smo se dogovorili da pratimo gotovo svaki drugi dan se čujemo, pratimo da li će na određeno mesto moći Bačkoj da pomogne igrač koji bi pre iz Spartaka došao. To je nešto što evo polako treba da zaživi, i da ako ništa drugo za početak nekim možda i našim autoritetom neko dođe u Bačku, što misli se pre svega na kvalitetnog igrača, znači ne da dođe neko ko je manje bitan, nego da dođe neko, to je za početak. E sad, u svemu tome, ja razumem, ima ona druga strana koja se nameće u svim segmentima, to je stručan rad. Verovatno Spartak Zlatiborovde ima puno poverenje za trenere prvih timova, međutim, pokazalo se da nama nedostaje kvalitetnog
trenerskog kadra u mlađim kategorijama, gotovo u svim klubovima? Pa da, to je problem u Subotici. Znači, to zašto ne reći, to je problem u Subotici. Ja sam 2009. godine došao u Spartak i tog momenta u Subotici je bilo vrlo, vrlo malo trenera sa A licencom, nešto malo više trenera sa B licencom, uglavnom su treneri sa C licencom. Da. Naravno, nije licenca samo uslov da je neko dovoljno osposobljen i stručan da se bavi tim poslom sa takvim kvalitetom da proizvodi nešto, što je naravno zahtev kluba. Potrebna je još više nečija želja da radi na sebi. Fudbal je toliko napredovao. Fudbal je toliko danas potrebno pratiti da je prosto nemoguće da se bavite tim poslom, a da imate neke pripreme od pre 20 godina koje ste negde zatekli i došli do njih. Jednostavno mislim da je momenat, ne danas nego juče, da se svako onaj ko želi da se bavi trenerskim poslom mora da radi na sebi, mora ozbiljno da radi na sebi, mora da prati nove trendove, mora da prati nove programe rada, nove, zato što jednostavno u fudbalu se poslednjih deseta godina mnogo intenzivnije dešavaju stvari koje se tiču struke. Ako mislite da ste završili rad na sebi onog momenta kada ste dobili licencu za rad, mislim da meni se čini da u Subotici sve veći broj mladih momaka, mladih trenera se bavi ozbiljno sa tim i da u perspektivi ima. Sam siguran da Subotica ima razloga da očekuje da za nekih par godina i trenerski kadar sa profi licencom i trenerski kadar sa A licencom neće nedostajati i da nećemo morati svaki put kad Spartak ostane bez trenera sa profi licencom da se opredeljujemo za Novi Sad, za Beograd, za... Jednostavno, to mislim da mora da se dogodi, počinje polako da plejada mladih ljudi se bavi na tom nivou i očekujem da će u nekom nastupajućem periodu, i jeste limitirajući faktor način i broj upisa trenera na profi licencu, ali se i tu nadam da će se napisati jednog dana kriterijumi, pa da će se i u tu školu ili na profi licencu moći upisati, iako možda nemate neko ime veliko, ali ste opredeljeni za taj posao, pogotovo što je i mnogo vrhunskih svetskih trenera nemaju neku zavidnu fudbalsku karijeru i da to ne mora biti uslov. A mislim da se previše akcenat u poslednjih par godina, previše se akcenat daje na to da trenersku školu za profi licencu u većem procentu dobijaju oni koji su bili veliki fudbaleri. Naravno da fudbal ne može bez velikih fudbalera i ne treba, ali ima i ljudi koji u tom poslu trenerskom mogu da nam donesu mnogo više nego što je možda njegovo neko trenersko ime, igračko ime. Polako dolazimo do kraja emisije. Dragi, još na ovo pitanje, da li je ovo problem Subotice ili, pošto ti dolaziš iz jedne druge fudbalske sredine, da li je to problem i u srpskom fudbalu, nedostatak kadrova? Po sigurno da jeste, to je naš generalno problem, uz mnoge probleme koji egzistiraju u srpskom fudbalu, i zato smo objektivno tu gde jesmo i sa nekom naznakom da u budućem vremenu pitanje da će se ti problemi rešavati. Kao što vidite, svake godine smo sve niže i niže na lestvici, i klubovi i reprezentacija, upravo zbog onih stvari koje donose boljitak fudbala. To smo konstatovali, da su prvo infrastruktura, drugo
drugo struka, treće selekcija. To je kod nas sve dosta problematično i dosta stvari koji utiču na te faktore, a ne bi trebalo da utiču. Evo, Morača se dotakao jednog segmenta gde i ta sama selekcija za profil licencu ko će dobiti priliku uopšte da polaže je uvek pod velikim znakom pitanja, bez jasnih kriterijuma, i to već egzistira već 10 godina, i to su stvari koje remete ove stvari koje radi sad trenutno Spartak. Znači, to su jedini pokazatelji za boljitak su teren i onaj ko to stvaruje na terenu i u praksi. Ovo sve drugo je dosta problematično i mislim da ako se tu ne uspostavi sistem, znači funkcionisanja, da ćemo teško izaći iz svih tih. Još jedan veliki problem je uopšte valorizacija same struke. Znači, malo je klubova koji adekvatno valorizuju struku. Tu je sama i struka doprinjela tome, tu nema uopšte dileme, ali pogotovo u tim mlađim uzrasnim kategorijama to je minorno valorizovano, i onda se bave ljudi u velikoj većini klubova, oni koji nemaju ništa drugo, pa dođu da budu treneri u mlađim kategorijama, i kad oni počnu sa tom decom da rade onako kako ne treba, to je posle teško ispraviti, i onaj koji dođe koji to zna. Ovi koji bi trebali da se bave sa tim, oni neće da rade za te minorne uslove, tako da je to jedno vrzino kolo koje je jako teško ispraviti. Ilija, ti si zadnji počeo sa pripremama, u sredu ćeš verovatno imati treninge, Bačka ima u sredu utakmicu u 14 časova na stadionu kraj Samborske kape, je li tako? Taman da se stigne, Spartak Zlatibor Voda igra u 12 sati. Bole, ili je počeo zadnji, zašto mu mi pola igrača sprema. Znači, to je... Lako je. Da, a drugu polovinu omladinci. Šalim se, u 12 sati igramo na stadionu Spartaka, verovatno na pomoćnom terenu, pokušavamo glavni da povratimo, da bude u nekom stanju u kojem bi želeli, u kojem smo navikli, tako da će se igrati vjerojatno na pomoćnom terenu sa Proleterom iz Novog Sada, i nakon te odigrane utakmice se pakujemo i sutradan ujutru krećemo za Budva. Da, spisak fudbalera koji idu je napravljen, koliko... Da, nije baš skroz, ali da, tu. Dan, dva ćemo. Koliko znam, ti bi mogao, eto, ekskluzivno, ako ima nešto u penalu da kažeš, za sada je Đurđević jedini futbaler. Fahrudin Đurđević otišao je danas. Da li je otišao ili nije otišao? Na putu je da ode, danas je otišao Marko Adamović. U rad, da. To su definitivne stvari. Da. A što se Aleksića, Despotovića tiče? Što se Aleksića tiče, očekujemo poziv za A reprezentaciju. Despotović i Kovačević su pozvani za Mladu. Oni neće s nama putovati 31. S obzirom na dogovor sa Fudbalskim savezom Srbije da je racionalnije i pametnije da oni ostanu ovde dva dana i treniraju nego da pa da se vraćaju, jer 3. februara u 1 sat je okupljanje u sportskom centru u Pazovi, odmah se posle podne kreće za Izrael. To isto važi za Aleksića. Još nismo dobili poziv, ali u nagoveštaju ide i Aleksić za A, tako da ćemo ići bez njih trojice, oni će se odmah sutradan, da, 7. priključiti, ako se nešto ne dogodi u vezi transfera Aleksića, eventualno Despotovića. Tamo je u Budvi ugovoreno 6 utakmica. Ugovoreno je 6 utakmica, Rudar Pljevlja, Mogren, Lovćen Cetinje, Mornar Bar, Grbalj. Ti me ispravi ako grešim, ja sam čuo onako poluzvanične kritike, opaske ili pohvale. U Spartaku su dva mlada fudbalera, Kuč i Damjanović, i treći koji je nešto stariji, Antonijević. Beše, oni su igrali u Debrecenu. Da, oni su na probi. Stav oko Edvina Kuča je, on je izuzetno mlado dete,
S obzirom da nema naše državljanstvo, on ne bi mogao da dođe u Spartak pa da bude ustupljen za Palić, što bi bila primerena trenutno opcija njegovom kvalitetu. Iz tog razloga naše neko viđenje je da se vrati, da igra, opet na leto zaslužuje da dođe, da se bavimo tim detetom. Damjanović je igrač koga sam ja prošle godine primetio na jednoj utakmici, zapisao sam i sad u nekom momentu prošle godine dana kad sam pogledao na sajt, on je dao 5 golova kao defanzivni igrač i to je bilo nešto što me je ponukalo da se ponovo zainteresujem za njega. Pričao sam s njegovim trenerom ono i evo za prvih nekih 3-4 dana opravdano je što je tu, a odluku ćemo doneti za par dana. Antonijević je specifičan igrač, 2 metra visok, i iz tog razloga malo je teže i nama da donesemo odluku u tako kratkom vremenu, pogotovo što nismo ni jednu utakmicu do ove utakmice u Mađarskoj, koja je isto malo specifična s obzirom na veštačkoj podlozi, tako da ćemo... I što se tiče Antonijevića, još par... On je vezni igrač, ne? On je štoper i izgleda isključivo štoper, i to levi štoper. Znači, neku drugu poziciju teško. Specifični igrači, 2 metra visok, neke stvari ipak malo treba nam duže da vidimo. To je to uglavnom. To je to. Očekujemo, vraća se Nemanja Čović, Siniša Stevanović u nekoj fazi da bi mogao, recimo, u nekoj prvoj trećini prvenstva možda da, u stvari posle prve trećine prvenstva da se počne pojavljivati u timu, ako sve bude u redu. I tako. Ovaj tim je uzeo 22 boda, ovaj tim ima 15-16 igrača sasvim dobrih, prose godina je sasvim dobar, mi ako isključimo Vidaka koji je godina, da, i Torbu koji je ovaj tim stvarno uglavnom 90 i 90 i neko. Tako da Spartak nema nikakav problem da u perspektivi neće imati jedan stabilan tim. Teško je i u zimskom prelaznom roku objektivno dovesti nešto što vas pojačava, ako je taj tim napravio 22 boda. I pitanje je da li smo mi to i u stanju. Znači, uglavnom klubovi te igrače koji su bitni vežu ugovorom i tako. Tako da sve u svemu, ako ne bude nekih odliva, ovo neko malo osveženje ćemo napraviti, Meske je došao i tako. Možda ćemo još nešto... Pade mi na pamet, jeste da nije direktno, da nisi direktno osoba koja bi možda mogla više da nam kaže. Danas se pojavila vest da će se praviti reflektori na stadionu. Da li si čuo nešto o tome? Pa, za reflektori na stadionu ja znam da Fudbalski savez Srbije je dobio namenska sredstva za projekat reflektora. Za izgradnju reflektora potrebno se da učestvuju dve strane. Znači, grad i savez. Grad ima određene obaveze, a to je u tu stvari uslove, znači određene poslove treba da uradi grad kao nosilac ugovora o korišćenju objekta, i savez je taj koji na takav projekat aplicira sredstva. Znači, da se ne bavim detaljima, ali to je obaveza i Spartak to jednostavno mora da izgura, jer neće moći da igra, morat će da igra u nekim drugim gradovima. Ja ne znam kako bi to mogao neko da opravda da, na primer, Spartak igra u Kuli pod reflektorima, a u Subotici reflektora nema. Ne. Ja to neću moći da razumem. Neće to moći niko da razume, ali nadamo se da do toga neće doći, da će biti i reflektora i semafora, jer isto tako malo je već sada prilično komično da gledaoci zbog pregleda i svega ne stignu na prvih 2-3 minuta, i kada ulaze oni ipak ne znaju rezultat, nemaju gde da pogledaju. Tako da o tom potom. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju,
što se tebe i Spartak Zlatibor Vode Morača tiče, mi se vidimo po povratku sa vaših priprema, a nadam se da ćemo i iz Palića i Bačke već narednog ponedeljka imati šta da pričamo u cilju priprema i napretka na njima. Još jednom hvala vam na gostovanju, poštovani gledalci. Mi se vidimo narednog ponedeljka. Do tada prijatno i doviđenja. Ostanite uz program City televizije. Tačka 1901. Najstariji klub u zemlji. Sve što je potrebno da budete zadovoljni svojim izgledom, dobit ćete na jednom mestu. I to ne u Sibiru, nego u sibirskom berberinu. Šišanje i brijanje na razne načine po vašoj želji i meri. Brzo i lako. Naš i vaš prijatelj, muški frizerski salon Sibirski berberin. Adresa Huga Badalića 10, telefon 523-556. Zanat je zadovoljstvo kad mogu da nabavim alat. Najkompletniji shopping centar u gradu. Subotički Buvljak. Marketing Radio Televizije City. Da vas svi vide, da svi čuju za vas. Unapredite svoje poslovanje promocijom na City Radiju i televiziji. Nudimo vam brojne mogućnosti za prezentaciju vaše firme. Marketing Radio Televizije City 670-730 marketing@rtvcity.com. Radio koji Subotičani najviše slušaju. 88,3 City Radio. Odbojkaši Spartaka su proteklog četvrtka pred oko 1000 gledalaca u hali sportova savladali ekipu Beogradske Crvene zvezde sa 3-2 po setovima 25-23, 22-25, 25-23, 16-25 i 15-12. U izuzetno ravnopravnoj borbi u svakom setu su nijanse odlučivale, osim u četvrtom kada se desio pad odbojkaša Spartaka što su crveno-beli znalački iskoristili. Uprkos toj činjenici, trener domaće ekipe Goran Ilić dobro je psihološki pripremio svoje igrače za odlučujući set. U taj breku su pokazali više umeća, sačuvali više mirnoće i u sjajnoj završnici izborili veliku pobedu nad favorizovanom Crvenom zvezdom, koja u tekućoj sezoni sve do meča protiv Spartaka nije osetila gorčinu poraza. Spartak je trenutno sedmi na tabeli sa skorom od 7 pobjeda i isto toliko poraza. Ono što uliva optimizam jeste činjenica da su Subotičani do sada pobeđivali najjače timove i dokazali da im je mesto u najelitnijem odbojkaškom takmičenju. U narednom kolu čeka ih teško gostovanje u Kraljevu ekipi Ribnice. Oni su stvarno dobro odigrali, nadigrali su se, ja mislim, u svakom elementu, bili su agresivniji,
delovalo kao da su više želeli pobedu i kažem zasluženo su pobedili. Pa ja bih iskoristio isto priliku samo da se zahvalim ekipi Crvene zvezde na fer i kurentnoj borbi, da im čestitam u svakom slučaju na zalaganju, požrtvovanju. Ušli smo u tu utakmicu tako kako smo ušli, dali smo maksimum od sebe. U principu nismo imali ništa da izgubimo, to smo znali i pre utakmice da je Zvezda veliki favorit. Eto, možda nam se i sreća ovoga puta osmehnula za neke druge situacije kada nije, ali eto, u svakom slučaju i zahvalio bi se publici, isto kođe koja je stvarno nosila nas je tokom svih pet setova i bodrila. Eto, to je neko moje viđenje, neki komentar. Čestitke ekipi Spartaka na pobedi, stvarno zaslužena pobeda, oni su se borili, znali su zašto se bore, njima je ovoga čelita borba za opstanak u kojoj ja želim pre svega da oni opstanu. Uz ovako jedan angažman bilo bi greota da ne ostanu u ligi, ali mislim ako ovako budu nastavili da će opstanak vrlo brzo biti rešen. Što se tiče naše igre, moji igrači su verovatno mislili da će malo lakše pobediti ovde nego što su očekivali samim neigranjem Uroša Kecmana. Jer znamo svi da je Spartak oslabljen, da nema baš puno igrača u rotaciji kojima može da kombinuje kolega, tako da je njihov uspeh tim veći. Naravno, to je sad za analizu i za priču sa mojim igračima, zašto je sve to tako, ali da se završi utakmica, da prespavamo pa ćemo vidjeti kako ćemo dalje. Pre svega moram da čestitam mojim momcima zaista na velikoj borbenosti i jednom željom koju je na kraju rezultirala ovakvom pobedom protiv apsolutnog favorita, ne samo današnje utakmice, nego celog prvenstva i kupa i svega, jedne sjajne, možda naše najbolje ekipe, ne možda, nego sigurno. Verovatno da smo imali jedan opuštajući ritam večeras, pre svega zbog nedostatka igrača koji smo imali, igrači su se popustili, odigrali zaista dobro, sa mnogo manje grešaka nego inače i sasvim zasluženo pobedili. Zaista je, kažem, da nam je neko ponudio i bod pre ove utakmice, a kamoli dva, bili bi prezadovoljni u ovoj situaciji kojoj jesmo. Naravno, ovo su velika dva boda, ja Crvenoj zvezdi želim pre svega da ove godine osvoji kup i osvoji prvenstvo, mislim da će to i najrealnije uraditi i da su zaista po meni malo ušli opušteno ovu utakmicu, a to se i nama desilo protiv Željezničara, pa kao i vama sad danas, tako da u principu odbojka je takva da ako se malo popusti, mi ekipa druga pobedi. Još jedan čestitke pre svega mojim momcima, ekipi Crvene zvezde na jednoj, već gledam ovde na sat, to je punih 2,5 sata jako dobre igre i drago mi je pre svega što vidim da je opet bilo 1000 gledalaca na ovoj utakmici, a još mi je draže smo večeras dobili apsolutnog favorita Crvenu zvezdu. Subotica, grad sportova. Odbojkašice NIS Spartaka su u okviru 14. kola Viner Štediše lige savladale na gostovanju u Staroj Pazovi ekipu Jedinstva rezultatom 1-3. Po setovima 23-25, 25-23, 19-25 i 19-25. Ovo je bila 11. prvenstvena pobjeda Plavih Golubica, a u narednom kolu gostuju u Obrenovcu ekipi Tenta. Subotica, grad sportova. Košarkaši Spartaka na startu prolećne polusezone na domaćem terenu savladali su drugoplasiranu ekipu Napredak Rubin iz Kruševca rezultatom 88-82. Bio je to debi Filipa Soceka na klupi Spartaka, koji se nakon 40 minuta sjajne utakmice završio pobedom plavo-belih. Početak meča doneo je ujednačenu igru i to je trajalo do pred kraja druge četvrtine, kada su domaći igrači izgubili par lopti u napadu, a gosti preko najiskusnijeg igrača, centra Mihajlovića, otišli na +6. Do sredine treće četvrtine gosti su kontrolisali igru, imali u jednom trenutku i +11, međutim tada na scenu stupa sjajni Antić i svojim trojkama podiže moral saigračima i na kraju treće četvrtine domaći vode 59-55. U posljednjoj četvrtini Antić je nastavio da rešeta protivnički koš. Prlje je bio sjajan u odbrani, a razigrao se i Raonić, što rezultira najvećom prednošću, 83-69 i mirnim završetkom utakmice. Najbolji pojedinci meča bili su Antić sa 36 poena uz indeks korisnosti 34, dok je sa druge strane Mihajlović postigao 27 poena. Subotica, grad sportova. Za vikend je završen 8. po redu Winterfest veteranski turnir u hokeju na ledu, na kojem je učestvovalo 14 ekipa iz 6 zemalja. Pobednik turnira je ekipa Casino Tivoli iz Slovenije, koja je u finalu savladala domaći hokej klub Spartak rezultatom 1-0.
Danas je hokej klub Spartak održao konferenciju za novinare u prostorijama Sportskog saveza Srbije, gde je bilo reči o predstojećem turniru za decu koji se igra za vikend u Subotici, a na kojem će učestvovati preko 200 dece iz regiona. Također, na konferenciji predstavljeni su i novi treneri, igrači iz Kanade, koji su pristigli u Suboticu u okviru programa razvoja hokeja da domaćim igračima prenesu svoje znanje. Spada u red jednih od najvećih turnira za decu ovog uzrasta u ovom delu Evrope ili u balkanskim zemljama, Mađarska, Rumunija i tako dalje. Znači, zadovoljstvo nam je da možemo da potvrdimo da su nam potvrdili svoje učešće ekipe Tisa Volana i Segedina iz Mađarske, zatim iz Beograda Crvena zvezda, Partizan i Beostar, hokej klub Bene Stars iz Novog Sada, hokej klub Mladost iz Zagreba i hokej klub Stari Grad iz Sarajeva, iz Bosne i Hercegovine, i tako hokej klub Spartak kao domaćin. Ono što je važno napomenuti napred, to je da mi na ovom turniru očekujemo prisustvo negde oko 200 dece koji će da igraju, znači 200 igrača će da učestvuju na ovom turniru, a samim tim očekujemo barem još duplo toliki broj roditelja, navijača, drugara, rođaka i svih ostalih koji će doći, koji će da uživaju u njihovim istorijama na ledu. Turnir počinje u subotu, kako sam rekao, ujutro u 10 sati. Ovaj turnir se igra, deca igraju u jednoj trećini, znači po IHF pravilima, znači turnir se igra u dve krajnje trećine, znači u isto vreme se igraju dve utakmice i nema nikakve rezultatske evidencije. Znači, ovo deca u ovom uzrastu, njima je glavni motiv je sve samo zabava i igra, znači nema nikakvog poretka ko je prvi, drugi, treći, znači jednostavno sva deca da igraju što više utakmica. Svako će odigrati 4 utakmice u obe kategorije, i deca do 8 godina i deca do 10 godina, znači nemamo vremena da odigramo svako sa svakim, jer kao što sam rekao, početak je u 10 sati i završetak bi bio negde oko 19 časova uveče, jer svi ovi gosti koji su tu treba da otputuju i nazad u mesta odakle su i došli. Takođe ću napomenuti još da u sklopu našeg turnira mi smo se povezali sa još dve organizacije, dva kluba u našem gradu. To je klub za umetničko klizanje Spartak, je li tako, koji isto ove godine beleži jako lepe rezultate na raznim takmičenjima koje učestvuju, i oni će takođe u sklopu pauza između turnira imati dva bloka svojih nastupa, svojih klizačica, koje će takođe doprineti nekom malo svečanijem izgledu celog tog turnira. I takođe ćemo na tribinama imati podršku mažuretkinja, devojčica tog uzrasta, koji će na neki način pružiti podršku hokejašima Spartaka i svim ostalim učesnicima na turniru. Svečano otvaranje turnira je zakazano u stvari za 13 časova, na kojem se mi nadamo da će predstavnici lokalnih vlasti doći da i JHP stadion da otvore taj turnir svečano i da najave još neka dešavanja koja će se dešavati na samom klizalištu. U prvom redu to mislimo na pokrivanje klizališta koje je planirano za ovu godinu. Subotica, grad sportova. U Novom Sadu je u subotu održan međunarodni plivački miting Evropa 2013, na kojem je učestvovalo 20 klubova sa oko 350 takmičara iz regiona. Plivački klub Spartak osvojio je 19 medalja, 4 zlatne, 6 srebrnih i 9 bronzanih. U konkurenciji od 11 do 12 godina mladi plivači su imali sjajan uspeh sa ukupno 7 medalja, od kojih je Novak Savić osvojio 5. U kategoriji 13 do 14 godina osvojene su 2 bronzane medalje na 200 i 400 metara slobodno, u kategoriji od 15 do 16 godina osvojeno je odličnih 8 medalja, a zlatni su bili Bojan Rašković i Filip Hunjadi, dok su u apsolutnoj kategoriji osvojene 2 medalje, srebrna i bronzana. Subotica, grad sportova. Klub lizača tegova Spartak je na prvom takmičenju ove sezone, to jest 7. svetosavskom turniru osnovnih i srednjih škola u Inđiji, ostvario sjajne rezultate u obe kategorije. U kategoriji osnovnih škola osvojeno je jedno prvo mesto, 3 druga mesta i jedno treće mesto, dok su u konkurenciji srednjih škola imali 3 prva mesta i jedno treće mesto. Subotica, grad sportova. Atletsko-rekreativni klub Tron, skraćeno ARK Tron, deluje već punih 5 godina, jer je osnovan 1. marta 2007. godine.
Taj dan se obeležava kao praznik kluba i tim povodom svake godine prvog vikenda u martu mesecu organizuju rođendansku trku. Tokom cele godine druže se i trče svakog četvrtka na popularnoj trening trci. O klubu i njegovim najznačajnijim rezultatima u 2012. godini razgovarali smo sa predsjednikom kluba Sebastijanom Ludajićem. Naš klub broji 30 članova, osnovan je pre 5 godina i iz godine u godinu sve više ljudi se priključuje, to jest prepoznaje značaj rekreativnog bavljenja sportom, rekreativnog trčanja u svakodnevnom životu, znači značaj trčanja za zdravlje čovjeka. Dužina trening staza, trening trke je dugačka 6 km. Start je ovdje kod Mega Rodića na biciklističkoj stazi prema Paliću. Inače je start i cilj iscrtan ovdje na biciklističkoj stazi. Ko prolazi svakodnevno, vjerovatno je to i primetio. Na našem sajtu je detaljno to i objašnjeno, cela trasa. Trči se u pravcu Palića, okretnica je kod auto Hermesa, posle one OMV pumpe. Isto je označena na biciklističkoj stazi, znači to je 3 km, tu se okrenemo nazad i trčimo opet ovdje do starta, odnosno do cilja, što je ukupno 6 km. Njihov moto, koji je ujedno pod naslov internet prezentacije kluba na adresi tron.org.rs, glasi: ne sputavate to što jesi, nego ono što misliš da nisi. Aleksandra Malagurskog, člana kluba od njegovih početaka, upitali smo u čemu je zadovoljstvo rekreativnog trčanja. Član sam Trona od 2007. 2008. godine, kad sam počeo i ovako malo više rekreativno da trčim, jer pre toga sam onako više trčao, kao neke treninge za svoju dušu, a posle kad sam postao član Trona, počeo sam da idem i na ove ulične trke širom Srbije, mogu da kažem. Učestvovao sam, na više takmičenja, ali sebe smatram više za nekog jačeg rekreativca. Kako da kažem, ne trčim zbog nekih rezultata, više trčim zbog dobrog raspoloženja, zbog dobrog zdravlja. Pretpostavljam zadovoljstvo. A u čemu je to zadovoljstvo? Zadovoljstvo? Zadovoljstvo je postaviti sebi kao prvo neki cilj. Da istrčim, na primjer, polumaraton. Za mene je to bilo nekada nedostižno. Kad sam gledao na sportskim takmičenjima velike takmičare kako trče te polumaratone, prosto sam im se divio. Evo, istrčao sam i ja nekoliko polumaratona, možda manje nego moje kolege. Prevashodno, kažem, meni je cilj više da se rekreativno takmičim i učestvujem na takmičenjima. Ali istrčao sam, kažem, i dobro se osjećam posle toga. Znači, učinio sam nešto što sam pre smatrao da je za mene nemoguće. Trungel Mešteredytu, nekadašnji atletičar u Spartaka, upitali smo u čemu nalazi smisao trčanja nakon njene bogate sportske karijere. Tačno prije godinu dana sam se priključila i onda je bilo jubilarno 25. put održan i od tada redovito koliko god mogu, pa možda 10 puta sam izostala u toku godine, znači svakog četvrtka, nekih 40 puta, jer svake nedelje to je to. Pa kažite mi, u čemu je lepota trčanja? Volite da trčite? Pa i kao mlada sam trenirala aktivno u atletskom klubu Spartak i takmičila se dugo godina, nekih 7-8 godina. Tu atmosferu među sportistima sam uvek volela, na takmičenja ići, druženje. Sportisti su skromni, druželjubivi, složni. Stvarno, prija mi ova atmosfera. Na kraju, o planovima u 2013. godini čućemo od predsjednika Arktrona Sebastijana Ludajića. Planovi za iduću godinu također da što uspešnije organizujemo šestu Tron rođendansku trku. Prošle godine nam je i grad pomogao, nadamo se da će i ove godine nam pomoći, to jest iduće godine, da će trka biti još uspešnija. Tu je i peta memorialna trka Dren Mandić i naravno sve ove trke koje smo trčali ove godine planiramo i iduće godine da posećujemo kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Izvor zdravog života, lekovita Pro voda.